Nešto da tražimo stan, pošto će centar socijalni, za socijalno da mu daje 5000, vidjet ćemo sportski centar. To je dobra ideja. Tako da, da, da ima svoj stan i da, da počne se tako, da živi tako, i da vidim sa KK Pirotom da, ja da, da ga uključimo da radi, jer evo sa Lakijem generaciju neku, da ga socijalizujemo skroz. I ne sme bude tvrdoglava, mora prihvata ruku. Stvarno. Ja sam pričao sa... Jovane, krećeš od danas u novi život. Jasno mi je. E, tako. Hvala. Zahvaljujem se svima, drago mi je što ste, eto, me zbrinuli. A ovo je samo trenutno, sad ćemo da... Ovaj, da mi pođu da zaplačem. I... Još jednom se zahvaljujem iz sveg srca. Ja da sam ti rekao, nema hvala, se... idemo napred. Hvala Bogu samo. Da, hvala, hvala Bogu. Hvala Bogu i da tu me blizu teretana, samo na, na hranu, jako da ga vežba. Znaš što, kupatilo? Ima tu sve, ima i tušivi su. Samo možda ovo da se sloni, ovaj čaš i to. Ima bolje, ima toplo vode, znači svi uslovi za privremeno. Ne, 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 za tamo posle je mnogo bolje nego tamo. Od prilike, ja što znam da je Vladan Vasić dao i nalog i Mariji Vasić da se uključi socijalnu celu priču. Međutim, socijalno ima neku limitiranu pomoć od 5000 dinara, mislim da je dobro da se preko košarkaškog kluba... Ne, ona će za, Neša, ona će za, stan. Za stan, da. A ovo što će prima, koliko sam razumeo, negde oko 9000. E pa, dobro, daj Bože da je tako... Ti si obezbedio da u MD dobija ručak? Tako, negde u neki catering će se imati sigurno da, da, da... On sad ide na, na ručak sa Lakićevićem, da, čuo sam malo, vidjet ćemo da... Laki ima fin predlog da KK Pirot mu sanira večeru, za sad. A dobro. Pa u frežde uzimim. Može, da može. Mi ćemo za tako, dušek, je... Čebad i još nešto. Sad će Marko sad, dođe. To je sad. Košarkaši su odvojili neke trenerke, dobro. Patike, on je sad u nekim patikama džinovskim, čak su i njemu. Ne, ne, one su mi to mali. One su... Samo one su zatvorenog tipa ili cipele. Ima, u istoriji kluba su skupili, ima patik, ima. Ima tamo sad, kada je Marko čio ključ. Možda, znaš da mi ne probija vazduh. Ima od Borka, Borko ti je poslao patike. Ima i neke farmerke, ima nešto. Od danas, Jovane Tomanoviću, krećeš u novi život. Daj ruku, prvo Neši. Stari prijatelji. Tako. Laki ti je tu desna ruka. Za sve što treba, Laki. Znate da... Jesmo rekli? Ja veoma cenim i poštujem, volim. Samo ti budi dobar i ne brini se ništa. Sve će bude okej. Okay. Bila su ogledalo tamo, naduo sam se kao žaba. No, nekako, ja sam govorio da ostaneš na interno, ti nisi hteo. Ne, ne, pa, možda od ležanja, možda od... Dobro, vidjet ćemo možda, sad, možeš malo i Lakiju da pomažeš. Da, da. Mora da se prolepša malo, ne mogu. Dobro, tu ćemo se da ti obezbedimo. Jovane, sve na... idemo dalje, srećno. Treba sad da jedna soba i kupatilo da održavam, kako i nije ništa više. To se treba, ajde da...